Kompanija Royal Vet organizuje u saradnji sa nama, sa veterinarskom klinikom, izložbu pasa, znači svih rasa, i ovo je jedna od retkih izložba gde mogu i mešanci da dođu. Znači, to je stvarno, mislim, jedina izložba gde mogu i mešanci da dođu, jer uglavnom su izložbe za rasne pse. Biće mi drago da što više ljudi sa svojim kućnim ljubimcima dođu za najlepše pse, biće nagrade od kompanije Royal Vet. Inače, Royal Vet je predstavnik jedne od najjačih kuća u proizvodnji hrane za kućne ljubimce, Royal Canin. Ukoliko počinje izložba i gde će biti održana? Izložba počinje u 11 sati u dvorištu veterinarske klinike Pirot. Jedna od retkih manifestacija koja ostaje u lepom sećanju. Inače, uglavnom se bavimo vakcinacijama, lečenjem i problemima, tako da će nama biti drago da provedemo prepodne sa ljudima koji čuvaju kućne ljubimce, i nadam se da ćemo mnoge savete podeliti.